be a Cleopatra. I'll set your heart on fire. I'll be your emperor. E Destiny, dobrošli u Roblox! S vama je Joful TV i... Luka Fool! I ljudi, danas igramo 4 elementa. Tycoon! Oda, ja sam... Vema bi... Ha, rip džole, svi u komentare. Ali si me ubio, Lano, nemoj verujem. Znači, danas igramo ovaj Tycoon. Ja sam uzao vatru. Luka, što si vetar želim? Vetar jebi vetar. Vetar jebi vetar. Uzmi tamo, imaš neki pressure plate, stavi na njega i imaš da počneš da praviš pare. Aha, begin working. E pa to, i twerking. Twerking, okej, begin twerking, oh my god. Begin twerking, twerking mašine. E sad, što je mnogo dobro u kojoj mini igre, ja mogu da kradem pare od Luke, i to sve pare koje on ima. What? Da, i moj Lukin zadatak ima danas da bude ko ima više killova, pobedi. Pa brate, čekaj koliko piše Luka full, a ne piše killovi. Da, ja sam umro dva puta, ko ima najmanje smrti. Aha. A čekaj, šta ja pravim prdeža u ovoj fabrici, šta je ovo? Da, evo sad vidiš, imaš kao ovo tu neka kao čudo što ti piše kao dolari, to pokupiš kao postaneš. Da, to znam, to sam vidio. Pokupiš pare i kupiš novi deo i te sve ide brže i brže, kupuješ zidove, kupuješ oružje i onda se prepucavamo, napucavamo. Pa će od komisu će nam pare. Je, ajmo oboje da ga raidamo. Ja ću budem par, ti njega napadit ću. Ne. Došao sam da ti kra... Ne, Liki, pokupi sve pare već. Idemo! Hopo! O, uzao sam pare! Jesi mu uzao pare? Jesam! Bravo, Jopaja. Bravo. Znaš ti koliko prava pare... znaš koji je fora? Samo jedno možeš dok ne umreš. Aha. Evo ga ođi, počeš da beži. Da ti znaš šta sam ja uradio. Uzao si mi pare, pijem. Hvala! Koliko para si mi uzao, Liki imaš, ovim Liki imaš 600 i nešto već. Mislim da sam ti uzao 180. Ja sam u Liku uzao 150 nešto. A ja onako tiho, aha, da. I samo više. Vrme pizdu, ja ne bri! Znači da vrijem pori! Ja sam, brate, biznismen, ja ovde ulažem u svoju kompaniju, ne znam šta ti kažem, Đole, ti ako ne znaš da svojim parama radiš, da ih braniš, ne mogu ja da ti pomognem i tako. Da. Ja već imam tri ovo čudo, šta je bilo, ovi misli ti. Imam i ja. Imamo i zidove, a? Imam i zidove, a? Šta će sad? Ne možeš nje mi prdeš, bre ti. Sad ću da kupim još više upgrade, samo mi imam... Aha, ja sam uzao četvrti upgrade, aha, šta će sada? Odbiljno. Jep. Ja ne pariš. Sad znao sam, neko hoće me raida. Alo, mali, alo, atak. Što, bre, ti meni atak? Uj, ubiše me. Rip Luka. Kako da se rodim? Aha, rodio sam se. Automatski se rodiš. Aha. Evo ga. Četvrti upgrade, please, boom. Mali kancerogen, dođe vamo. Fire next. Đole, dolazi, ovaj, doće da te napade. Oći biš, jeli, bre, šta je bilo? Hupo ću! Ne znam, mi nije uzao pare lik, brate. Kad je smotan, evo ja sam gubio. Šta je bilo? A dobro, ja sam ga damage-ovo, ja sam ga na jedan hit ostavio. Mi možemo da tri puta udarim da bi ga ubio. A ne, bre, dva hita. Walls have been upgraded, and imam još i odagrade. Ok, treba mi 750! Ja sam kupio tu mašinu od 750. Brž, bre, ovo što je baja weapon stand 3500! LOL! To je mnogo, to je baš mnogo, okej. A čekaj, šta, weapon stand dobiješ jači mač? Dobiješ novo oružje. A novo? E, pucao lasere. Pa ne znam što radi, pa ne piše što radi. E, pozovem Supermana. Možda, ne znam. Den ti DM tu da rescue. Evo ćemo da raidamo nekoga. Ja idem na onom plavog, a ne znam da mogu da mu pogubim pare. Možda mogu, možda treba prođe kao neko vreme. Ide da ubijem onog plavog, ti ubij onog tamo što je tebi ubio. Ajde. Onog baju što misli da je opasan. Evo neki novi li kupujem. Brate, ovo je baš dobro, baš dobro ide ekonomija. Ovom plavom ide mnogo dobro, čovječ. Ću ono sam pare. Ne! Nisam ni vidio, nisam ni primetio. Ubio sam lika. Ja sam umro. Stvarno? Znaš koji fora, imaš kasnije, mislim, da, kada upgradeš malo više vas, možda staviš kao lasere na vrati, ne može niko ti uđe. Aha, okej. A možeš kao da ugasiš ono sa klikom, lagano, nije to problem. Da, razumijem. Ali fora, ja se bijem u bri! Okej, čekaj, koliko imam para, 1.7k, kupujem ovo. Haha. I kupit ću zidove nove, aha. Sad ne mogu da uskoče kod mene. E, neko ti dolazi do tebe. Stvarno, vidi stvarno. Hoće da me raida! Hoće da me raida, mrtav je! Đole, ne. Hala, Luka. Ne. Neću. Hopo! A ne, na jedan hit si odso. Sam ja kriv, nisam ćao. Jesi.
Imam 960 par, što je ekstra. Misliš mojih para? Imam puno para, puno para. Kad bi imali neke admin, ali tako neke modove, otkuzao nema pojma. Bi bi mnogo bolje, čekaj sad. Zašto? Kupio sam ti, pa imali bi do bolje stvari, čoveč. Aha, imam lasere, rejdaj me sad. Neću ja još to kupim, neću da se, još upgradujem sa još dropera. Brate, bolje odmah da budem siguran, ako neko dođe da ga odmah spržim, da ne moram da mislim, ko što ću ja sad napasti ovog ovde baju. Bajice! Zavis se koje stvari dobiješ, znaš. Možda tamo u weaponska može uriš da visoko skačeš ili... A, ne mogu da mu uzmem. Ovaj. Što? Pa, uzeo sam mu već. A. Lol. Ovo dvojite su AFK, ja mislim. Ovaj... Ne, ovaj u bazi radi. Zna da ga više ne možemo pokrasti. Ovo je plavi AFK. Uzmi reda, igar. Oću. Pare! Šta je ovo? Buy dropper 6. Weapon stand. Ok, treba mi 2000, još 500. E sad ću mu pokupim pare. Hello, ja sam došao da ti pokupim pare, ali on izgleda pokupio pare pre mene. Koliko si mu uzao? Nisam išao tu još, da će ima sad da ga cepam. Aha. Jes pošao? Čekaj, dolazim i ja da ti pomognem. A ti napadaš tog? Da, pa ovaj plavi ne mogu da mu prođem. I bum, uzao sam. To je Brown. What? To je Brown. Ubi ga, ubi ga, to. Ubiven, on je bio ubiven. O, uzao sam par. Nisam, ne, on je pokupio sam. Nemam pojma što se desilo. Fort Wanty Blazed, o, imaš štit, imaš štit. Bež, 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 bež. A, kontam što se desilo. Nisam, ne mogu da ga ubijem jer ima bolje stvar. Ne, jeste, već sam pokupio jednom pare, pa ne, viš. Da, da, pa to. Moram da umrem da bi pokupio pare. Ne znam, a mora da umreš da mu posle pokupiš pare. Ne znam, ja mislim da sam umor bio kad me onaj laser ubio, ali tako nešto. Ne, pojma. Ajde, uđi u kuću da vidim sad, ajde, ajde. A, čekaj da obridujem ja zidove, za svaki slučaj. Aj, sad uđi u kuću. Treba mi još, brate, ovih dropera da se pravi brže ovo. Okej, okay, okej, okay. Ja radim nešto. Čekaj, ima da, vidi ovog baja, ovo ime Juri, ovo ime Juri, djela, ovo ime Juri. Ovo ime Juri, ne! Ja radim nešto mnogo ne, dobro. Ne, rip! Umrao sam! Rest in pieces! Rest in pieces. Jer ne znam kad sam nagradio čovječ ove zidove. Nemam pojma. To je kad sam uliko visoko upgradeo. Možda si slučajno stao na taskicu. O bož. Dropper 6 i 2000. Skupo čudo, mnogo skupo čudo. Ja nemam te pare! Ja jurim ovog lika po njegove bazi. Iskočio lik. I čorao sam, ne mogu da mu čoram pare, šta je ovo? Ne znam, mislim moram da umreš od toga, ne, ti si umr bio 100%. Pa, bio sam umr, možda na 24 sata, u Robloxu. Da, ovdje... O, brate, ovaj baja šure, ej, jao, ubio sam ga. Bum, ja sam kupio dropper i shutdown. Kako se zove, ja imam onaj laser i ne mogu da mi uđu, i zidovi su mi visoki, brate, ko ne znam ja šta. Ne može se proći. E, ja ću da uzmem lepo od komšija, ko mi mnogo laguje, kako ja vidim. Neka. To su ti najbolji komšije. Ti uletiš, on ne može ništa da ti kaže. Hello my friend, you gonna die. Onaj lik nabuđio svoju kuću, onog što smo stalno raidovali. Ko je oni? On je tamo, da. On je tamo. E, ti imaš brown kosu, dreadove, a ne, ovo si ti. Let's go! Nemo mene, bro! Čekaj da ga opljačkam. Ja sam njegov slav, siromak, bre. Znam, čekaj, sad čekaj ću malo. Nema on para. Sad čekaj ću malo. Nema on para. Šta ovaj lik piše gore? Ja ne znam, ovaj lik izgubljen. O, još malo. A ne mogu da pokupim ni ovome liku. Samo malo, Luka, si spreman? Za šta? I sokljost, oh. Šta ti je, bre, Đorđe, smiri se. Smiri se, bre. Ištio, idemo, Luka. What the fuck? I one hit kill-o vome! One hit kills! What? Šta je to bre koj djavo? To su novi mač! O moj bože, čekaj, kupit ću i ja to. Firebrand! Ne može sad niko ništa, toliko sam jak. A čekaj, kako da kupim taj mač? Više ti moraš 3500 prvo kupiš dono i onda kupiš tek još 3000 za mač. O moj bože, buy wind force. E pa to. To, o moj bože, skupo brate. Čekaj, ja da izvadim mačugu. Koliko imam? 3000. Aha, paj sad. That's the way I like it. Aha. Fly match, yep.
koliki su mači, bože. Brate, da nabodem lika i još dva sa njim. Vidi ga. Nemo da mu pokupim pare što je najtužniji. Ti pokupim pare, please. Mislim da ima limit. Omri! Koliko ljudi možeš da pokrenu. Vidiš što beži u kuću! Eee, moj ti! Ja sam ovdje ničega ubio lagano. Kako se zove, ovo je nabuđio i krov da ne mogu da mu uskočim unutra. Eee, moj ti! Si upao kod njega, jesi? O, nisam, prebio sam ga par puta opljačko, ali... Moram da odvarim, brate, da se dobije neko to čudo od skakanja ili tako nešto. Pa odupadam samo i tebi i njih. E, glajdere se to kupuje. Djole? A? E, si glajder kupuje fore? Nema ovdje glajder. Nema glajder. Gde ti piše glajder? Druga stvar što se kupuje na weapons. A te piše glajder, meni piše fire potion. Lol. Pa imamo različite stvari, to je fora. To je dobra fora. Ti si vetar, možda ima da skačeš, ko zna. Ja sam vetar, jebi vetar. Jep. Tako da idemo, upgrade walls, ou, ou, još veći, još veći. Mogu da kupim buy second floor, aha, okej, mogu. Treba mi 1500, to će lagano. Već možeš second floor, what? Koliko imaš brati ovih dropera? Nemam pojme, čak sad ću kazati, sljedeći koji mogu da kupim, imam 8 dropera. Ja mogu kupim tek 8, ali neću još. Okej, ja ću kupiti floor da neko ne može da mi uskoči. Mislim, imam dve rupe u krovu, ali dobro. Aj, kupit će ovnjer iz dora, da svaki slučaj, ako mi da treba. Kupi bre, na moju silu, to si... Ja sam sad kao u zamku, ne može niko da mi upadne. A to je cilj da me zabavim, u njih zabavam bre, da ih ubijem bre, da oni dođu, ja ih cap cap i ćao, i ne smijem više da prilaze. Cap cap. Cap cap. Šta je buy crates? Kupio sam samo kutije bez veze, ono. Ništa, to samo... Samo bez veze, samo onako bacio par. Lik ima 3000 nešto dole, ne mogu da ih pokupi. O moj bože. Umri, umri, ja ubio sam ga. Ima negde, negde, kako zove, informacije fora. Kako si igraš, da? Pa pravila i sve to. Nemam pojma, ali hoću ti pojma da ti naučim nešto mnogo dobro, da ti pokažem. Ajde. Uzmi, na koltu samo zumire maksimalno. A da, ko iz prvog lica, znam. So cool! Igrao sam ono, kako se zove, Clone Tycoon. Da, to je mnogo dobro. I tu je isto fora tako iz prvog lica, možda gledaš. To je mnogo. Evo ga, što je sad ovo? Click to glide. A, moj bože! Mora da napravim stepenice. Buy crates, buy stairs, 2000. Evo, još malo. Imam za stepenice. Ja neko odnoš radi ovo moje. Ja sam kupio svetlo umjesto stepenica. Jao, sunce ti poljubim. Eto sad kupim moj osmi kao šak da je upgrader. Što mi nervira što je sve sazbijeno jedan do drugog. Šta misliš, stvari? Ma ne, ove... Pedovi ovo, da kupuješ stvari. Aha. To. Jao moje, ne kontam kako da iskoristim. Sam kupio stairs? Nisam kupio stefare mi još. Sam kupio stairs? Sada? Jesam. Haha. Što ima... velik ima? Čekaj, imam glider, sad ako... A ne, nisam lepo. what the fuck, šta ovo kod onog lika kroz plafon ide? Da, to sad pitam ja, šta je ovo? What did he do? What did he do? What did you do? Jole. I ne mogu da ti uzmem pare. A što je problem, kako sad izađeš? Prosto. Samo popnem se na mašinu i iskočim. I'm coming, you son of a gun. Čekaj. Samo kba! A vrate, nisam ti ni pare uzao, što je najgore. Da, ja ne znam kako da koristim prema moj potion. Ima neke fire potions koje ne rade ništa. Ništa. On bleje samo tu, ne znam. Ništa. Šta da kažemo? Ništa. Kako si? Ništa. Kako? Ništa. Ništa. Čekaj da pokupim moje iteme. Oh! Šta se to? A mogu da kupim win stuff, to me baš zanima šta je. Pet. Al kupit ću upgrade da mogu još brže da pravim pare. Luka! Gdje si? I'm coming for you! Gdje si? Urš! Oj, what the fuck! Oj, mate, idem ja u kuću! It can go through walls! Daj, ne zajebavaj.
Da ti posto da... Jel ti skidaj nešto ovako? Fuck you! Ne. Odmah, ništa. Ništa. Čekaj, evo ti, evo, pustit ću te. Uđi. Da ti ništa ne skidaj ovako? Pelos. Šta? Oj, skida, nema. Burn! Ne, si mi ti to stvarno uzao? Ne, nisi uzao pare, dobro je. Mislim, jesam. Nisi, ja sam uzao. Metnuo bi te na lomaču. Šta ovo radi moje? Čekaj, e, balončići. Čekaj. Šta? Baboj! Oh. What the fuck? A ovo samo mogu da te oddaljem, ovo mogu da kombunujem s kombunujem s tobom, kombunujem, da. Kombujem. Kombiniraš, šta je? Da. Zajedno, bacimo magije. Ja ga nabijem u čoše, ti ga gaćaš, prskaš ga s tim. Prskam, a ne znaš što radi moj fire potion? Ja pojim, ja te imam fire potion. Ne, hvala, ne volim ja chili. Ne, to je da, chili. Da, čekaj, idem onog lika da raidam. Ajde, red, a ne još, ne, možda ima stepenicu, 100%. Ima. Click to glide. I zabolo se nešto. Odbilo, si uspio nisi. Ne, evo ga, ne znam, uradio sam neki bug, ja sam Batman. Znaš kog gličuš, čovječ? Na koga? Kažu, gličuš, bre, gličuš. Gličer. Za gličer. Ja sam gličer, bajo. Boom! I boom! Ubio sam onog lika. Ne, oborio sam ga na zemlju. Nije mu jasno. O moj bože! Šta je bilo? Oh. Šta je bilo? Šta je bilo, Đole? Come here, mortals! Ko to govori? De, dođite vam. Gde si ti? Evo me u kući kod ovog lika. Come over here. Koknuo sam lika. Ne mogu još uvijek pare da mu uzmem. Oh shit, potato chip, oh shit. A ne, koknuo me. Are you ready? Čekaj, ne mogu da vidim još uvijek, sam mrtav. Dođi vam, gdje si ti? Evo samo da pogledam svoje pare. Are you ready? Za šta? All hell release! What the fuck? Beži bre od mene, beži bre. Sekta. I'm gone for you! Sekta seljačka. I'm burning off, baby! Gorim! Luka, gorim! Šta sam ovo? Vidio, gorim! Gorim? A šta je ovo moje? AAAAAA, what the fuck, ja sam Goku! No, Goku, ja! AAAAAA, ja sam Goku! Yes, Goku! Vidio, Goku, ti igra moj super moći. A, mora se rechargeujem. E, novi lik, idemo da grejdamo. Odmah, gdje daš, gdje je, a, eno ga tamo. Ne vidi, odmah je stao na ploču. Aha! Bro, to će ja da leti neko sa vatrom u tako nešto. Ili ću pucam bre ovaj paljbe ogromno. Umrite! Pazi ovo, Đole. Jess. Ti! Jess! Nooo, Luke, ne! Uzem sad ti pare! Gaz! I to mnogo pare, ali tako pizdo malo. Brate, preko 10.000, ja mislim. Pizdo jedna! Give me your money! Pogodiše me. Buy wind sword. Šta ovo radi, sunce ti poljubim? Ništa, ostavio trago prilike na podu. Jel me pizdu jedna! Dropper, kupio sam... Kupio sam novi dropper. Kupit ću nove tepihe. Uvijek imat sa kamenje sad. Upgrade. Brrrr! Crates. Brate, na šta sam ja sve pokupao ovdje? Hvala ti, Đole, ko bratu. Uvijek me nikim gađa sa kamenjem. Dobro. Ubio me sa kamenjem! I brate, najžeš će ovaj... Goku, judo i još uvijek ne koristiš, bože. Goku! E, ovo će kupim. Brate, udario sam lika, posao sam ga u kuršumliju. E, kako si dobio na stepnici? Si kupio bi ovaj... Ne, imaš stairs. Ne znam šta sam kupio pre toga. Aha, buy second floor, moram to probiti. Da. Goku! Idemo, opa! Second floor, kupljen. Ovaj moj zadnji mač je govno. Pa normalno mač, samo što imaš trak kao na podu. Ne znam. Nemaš. Da. Evo ja samo kupim, idemo. Šta je ovo? Buy stairs! I šta mogu sad gore ovdje? Koliko imam para? 1800. A šta na drugom spratu se stvara, Đole? Isto imaš kao weapon stand, samo novi. Aha. De, weapon stand, evo ga. To... Nemam para za to. Tornado!
Luka, pokupio si mi previše para, čovječ. Što sam mogao za 10.000, sam mogao sve ovo da završim već. Windhorn, brate, zanima me šta je to. Windhorn. Ne, baca kamenje baja na mene, aj sti... Ušao i mrtav. Kako ti vatro! Alo, Džole. Paljbe vatri! Džole, mi smo, brate, drugari, nemo. Braća sam... Pa ti mi 10.000! Brate, uložio sam... Morao sam, šta da ti kažem, trebalo je. Ja su šta je 10.000? Kupio sam novu WC šolju, jedi gore. Ja pogodim. Pogodio si me. Odmijem, ti dilaziš. Šta ovo radi, sunce ti kalaji sam, čekaj, 8. Oh! What the fuck? Šta je to pa? Ne moram. Uđi na mene. Žele, poslao sam ti poklon poštom. E ne, dobro, stala. Ja sam Goku. On je Goku. Idemo daleko da spasimo svet. O, ko što čudo? Oj. Ja kupiš weapon stand, koliko ona... A, nemam pojma. 6.000. Po 6.000. To sam sve od tvojih para kupio, da se zna. Da se zna ko je investirao. Brš. Čekaj, šta uradi ovo 8? Meni. Da. Šta uradi? I vrti me. Masakrirate, brate. Vidim viš moj delo. Vidim, kontar rado. Molim te. Jedi govna. Ko je? A je ovo? Ko je? Ne znam. Čekaj, idem da raidam nekoga. Sa hornom, baje. Neće im biti jasno. O božem, srčaj. Nekako sam upao u neku drugu dimenziju sa nekim... O bože, ovo je uvijek gotovo. Uvijek je gotovo. Ja upadam... Isi ti bolje pokupio pare ponovno ili nisi? Ne, nisam. Bilo je 2000 kad sam ja pokušao, ali nije uspjelo. O, vadi lik mač, ja sam Goku, doviđenja! Imam da vidim šta je ovo. Brate, ovo je oblačiće najžića stvar. 10.000, brate. Kako da bacim oružje? Džole? Bože me sačuj. Džole? E. Kako da bacim nešto? I have no idea i nešto se upravo sad desilo. Šta sam ja uradio? imam nešto 10 puta bolje nego bilo što ti možda dobiješ. Znači ovo je nevjerovatno. Čekaj da će... Samo moram problem kako da ga odbodim. Mislim, imam ideju. Možda mi treba ove stvari... Brže, konju, jedan što me putiš! Brž! Ne idemo džole sad. O, hvala što ti mu ubiješ trenut sad. Ej! Sad je nešto da ti pokažem. Sad lupim, samo se respavim. Beš bre. Ima ovdje negde kill. Ja sad do. Sad ću viš nešto... Nešto nevrovatno. Čekaj, kukucam kill? Nema to kill, ima samo... Ne znam da će gubit sve stvari. Restart character, mislim da ne. Nemoj tu. Ubit će sve, ja mislim. Sad ćemo... Može, ne znam. Može već. Neću, ne. Dobro je. Čekaj, hoću da kupim sad ovo da vidim šta je ovo. What the fuck, kolika mačuga! Ja isti imam ogromno. Bajo moj, tebi nije jasno šta je ovo. Ovo nije humano za ljude. Dođi vamo. Čekaj, samo ja da... Dođi vamo, dok ja! Čekaj da uzmem svoju opremu. Brate mili, šta je ovo, gdje si? Hello my friend, sad ću imam komšiju. Gdje si ti bre? Ubijam komšiju od tvojeg, prvog puta tebe šta je bilo. A, Dragan. O moj bože, sad sam uradio. E, gdje sam, si spreman? Ej. Spreman? Ajde. Ne mene, what the fuck? What the fuck? Pogledam u plafonu. Ne vidim brate, crko sam. Ovo si. Brate, bacio si na mene nuklear, ne, živ sam, what the fuck. A ne sam ne živio, to sam bio vidio, da bi gledam. Hvala. Čekaj, ovo... A kakav mač imam? Uništenje. Svega. Imam i ja mislim... Brate, lik me one shotovo. Koga zajebavaju ovaj? Jao, si spreman da kupim nešto mnogo dobro. Gaj sad ovaj. Savjet se. Gaj sad ti, ovo nema niko. Čekaj, samo da uzmem ovo. Let's go! Ooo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 
carpet. Oh! Rainbow carpet. Ah! Uništenje Lukino! Bum! Ne. Goriš? Brate, ne vidim šta se dešava. Flashbang si mi bacio.
Bomba, šta je ovo koji ja? Umro sam, umro. Ne, živ sam vam. Umro sam. Đorđe, šta mi radiš u kuće, lebati? Evo, čekam, čekam. Čelav si, izgledaš kao da imaš kancer. Ja, što sam tebi radio sad upravo? Čekaj, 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 čekaj. Dan da dan ta, dan ta dan. Gde si ti? Dan da dan ta, dan ta dan. Jesi ti uzao moje iteme? Jesam, mamam. Ne zajebaj me. Juvo, bro! Beži bre, uđe ovo. Promašio. Ovo eksplodira! Jup. Promašio. Pa jedi mi govna. Čekaj, mislim da ja imam mač takav isti. Uđu ti 4000, bum. Da. Nisi valjda. Stoko! Nemoj sad da me ubiješ. Čekaj, i tamo da zavodu da budem kao ti. Tadaaa! Jebem ti sunce. Daj mi još tvojih stvari. Ovo će ostati. Oooo, oh, uzao sam ga! Šta si uzao? No, really? Ne, uzao sam mi horn! Uzao mi horn! Da si se izbjegao. You think you can run away from me? Evo ti tornado, bajo. I can't use this shit, uja! A daj, brate, pa nije fersika. One hit kill, bitch. Brat. One hit kill. I nešto ja sam sam vidim šta je, ne znaš šta, ima neki stand sam bio vidio. Si ti kupio skroz levo, nisi? Jer jesi? Nis. I mislim da je to odeće. Pa da, možda dobiješ nešto u suit. Ajde da vidimo baš. Brato, taj mač je preope. Uzmeš, dižeš ljude iz mrtvih. U 10.000. Evo, otvori, otvori mi vrata. Čekaj bre, ne, hoću da upadneš u meni. Pa ne, pa brate, hoću da vidim šta je to. O! O! Daj lebati da vidim. Jesi spreman? Vate, pa... Hello! Ne mene, ne, o! Šta koji džavo? O, bože, Billy! Ja neću više da snimam s tobom, neću. E, gaj, čekaj, moram još nešto reći. Ja hoću da snimimo lepo za klip šta ti imaš i ti meni ovako, murš. Ja sad, imam sad. Murš! Jedan dođem tebe. Murš! Evo, hoće kaznu znači, a? Želiš kaznu? Ja idem kod tebi, ti ješ kod... O, šta da radim sa skeleton oklopom? Ništa, si dobio skeleton, a? Jes. O, bože! Vidi me. Kako bolesto izgledaš, čoveč. Kako da budem Luke Sky, ovaj Dark Vader, da dižem ljude? A treba to imač sam uvijek. Hello! Kako si se chargeovao tako? Nešto, ne, ne. Oh. Kakav je osjećaj? Fuck you. Kakav je osjećaj? Fuck you. E čekaj, ajde raidamo ove ostale, brate, jednike. Da vidim da sam možda ih upanem ako hoćemo. Samo da pokupim neke stvari koje si ti pokupio. Gde sam umro, nisam morao ni pokupio. Brate, ovaj mač je PvP. A sad si provalio ovo? Pa nisam provalio, nego je retardirano jak. Op. Udri po gašini, bajo. Idem da raidam ovu decu ovdje, neće im biti jasno. Alo, djeco, gdje ste? Kažu da kor... Pack, ne, mega, ne, ne. Nope, ima nešto? Čekaj, moramo da završimo klip, preterali smo ga, brate, nije normalno. Čekaj, sam moram da bi mi još neko komšiju. Komšio! What? Hello, komšio! Đole, odveli me negde. E, to se meni bilo desilo. Izvini, komšio. Ali možda umreš! Komšija, beži. Ti pokupim njegove pare, brate. Evo da pokupim pare, ladno. Pa pokupio si sigurno. Op. Ne, nisam. Komšija je mrtav. A tebe sam bio pokupio ono još malo pre. Okej, okay, ljudi, tu je kraj ove Roblox avanture. Vidimo se u sljedećoj. Ćao! Poz! Đole umire! Baaa!